Može li Amerika povratiti to poštovanje o kome priča Trump prvo na unutrašnjem planu, a onda i na svetskom? Ja bih samo pre nego što odgovorim na to pitanje malo dodala ovome što smo malo prečuli, da li postoji način da se Amerika upozori još jednom. Pa evo, njima je stiglo još jedno upozorenje koje deluje blago, uopšte nije, a to je, Amerika misli da je ona daleko, nju su okeani okružili i ona je mirna, ali ruska podmornica, nuklearna podmornica im je ispred vrata. I oni za nju znaju, ona je najavljena i trenutno nema nuklearnog oružja na njoj. Međutim, oni znaju da ruske nuklearne podmornice mogu da se približe da ih niko ne vidi. I nije slučajno sada na Kubi nuklearna podmornica, iako su to i Rusi i Kubanci rekli, to je poseta prijateljska, pa čak bit će i neka kulturna razmena i ne znam sad sve da rade, samo ništa od onoga što bi eventualno moglo uplašiti Ameriku. Amerikanci su brže bolje poslali svoje brodove, to pože liči na neku opasnost, to je sad igra, ali jeste ozbiljno upozorenje.